često smo pričali o raznim stvarima, a jedna od svakako najzanimljivijih stvari o kojima volim da pričam sa tobom je duhovnost, Bog, univerzum, kosmos. Ima li Boga, kako je i šta radi? Ima Boga. Hvala Bogu. Ima Bog. Bog je energija. Bog se ne meša u ljudske odnose. Bog je samospoznan u srcu i on neće na silu da uđe u čoveka ili, nego ako ga prizoveš zdrave pameti i morala, ali on nije, kako kaže, materijalno biće da se gleda da ti imaš jaknu ili nemaš. On samo gleda tvoju iskrenost i dobru nameru ako je imaš, ako ne, on neće tamo da dođe. E sada, u kakvom si odnosu ti kao gospodar vremena i Bog? Da li kolege, kako? Da, to je, kažem, mi radimo... Jel imate sindikat neki, kako to ide? Parlament, kao što vi sad sedite ovde, kao što sede oni tamo u Skupštini. Dobro. Tako i tamo ima gore negde parlament. Pušto bi volao da bude gost parlamenta. A kako je restoran tek zamislio? To je bolja veza nego mobilna telefonija, što ovi imaju vezu. To su mnogo kvalitetniji aparati na nekom visokom nivou, ali to su veći kilobajti nego što može čovjek da primi. Čekaj, imam ja sad ovaj moderan telefon, možemo pozovemo nekog tamo, nema šanse. Ne. A onaj čovjek koji je zaglibio pod teretom nemorala, on ne može da posluša Boga, jer on je u zabludi, to jest u mraku. I u lažnom braku. I svi su sami to u tanku. Da.